Ćao ljudi, dobrodošli u prvi tim na Vračaru, dobrodošli u još jedan naš video i imam da vam kažem jedne dobre vesti. U mom životu su se skoro pojavili doktori street workouta. Ono što mogu da vam kažem jeste da sam se malo pozabavio time, Kinez je tu bukvalno svaki dan, Aške dolazi kada može, kada je u prilici i mogu reći da je dosta uticao na mene i između ostalog da sam ja krenuo malo da razmišljam na način. Oni ortaci koji rade street workout, oni koji rade calisthenics su obično ogromni. Dakle, u gornjem delu tela nema o čemu da se priča ko je to najveći šta je. Burazeri inače imaju 100.000, preko 100.000 subscribera na YouTube-u, zovu se Back to the Basics. I negde ću sada dam reč njima, Kinez, reci nam otprilike šta sve obuhvata street workout, kako da ga doživimo i kako ga vi doživljate. Evo ako, znači street workout možemo da podelimo u tri odvojena segmenta, od kojih mi radimo jedan. Znači posvećeno radimo na repsu, to su ponavljanja, što veći broj ponavljanja, zašto manje vremena, kao i ponavljanja sa nekim dodatnim opterećenjem itd. Znači to je već neki street lifting, ali sve to spada pod reps. Da. Onda drugu vrstu imamo statičke elemente, to su oni elementi koji kad vidiš kažeš wow, znaš, nešto što deluje potpuno nerealno i da se protivi zakonima fizike. I treća stvar bi bili znači neki akrobatski potezi gdje se vrtimo na šipci, koji mi inače nikad nismo radili i niti nam se dopada. Znači to je već neko nešto gdje većinom rade neki lakši ljudi koji nemaju tu neku pravu snagu. To nam je nekako za funkcionalnost se ruši, jedino je atraktivno kada tek pomrač. I neko se naravno odluči za to ko je prirodno mršav, kome bolje idu ti neki pokreti gdje mu telo, da kažemo, leti, odluči se za taj vid strip. Ozbiljna priča. Da. Ti mi Aške reci iz aspekta nekoga početnika, ono, ko počinje sa street workoutom, kako bi ti njemu rekao da se bavi time, ovo je veoma dostupno, svako može da izađe na ulicu, da ode u park, da zakuca šipku ili back to the basics šipku, neki zid, imaju momci svoju šipku koja je napravljena ono, sa njihovim logom i svim ostalim, oni će vam vjerojatno reći kako možete da je nabavite. Šta bi taj neki početnik, eto, koji ima te neke ulične uslove, kako bi mogao da se odnosi prema svemu, kako bi to krenuo? Pazi, u suštini, da li hoćemo raditi street workout, crossfit, bodybuilding, šta god, uvijek je preporučljivo početnicima da se vladaju osnovne vežbe koje mi uglavnom radimo na street workoutu. Znači zgib, propadanje, sklek, to su neki trbušnjaci, body weight, vežbe za noge, ali to je onaj početak koji svi treba da proći. E sad, mi smo se odlučili poslije da usavršavamo to i nastavili smo tim putem. Ali za svakog početnika mislim da nema boljih vežbi sa kojima može da početi svoju karijeru i da razvije svoje telo kada je pitanje fizički izgled i same performanse. On poslije može da odluči kako želi da nastavi, ali ono što mi promovišemo to je pravilna forma na ovim osnovnim vežbama, jer tada se nauči kako se izvodi vežba bez šanse za povredu i samim tim shvatit će tu filozofiju vežbanja da nije samo iživljavanje na šipsi, tegu, šta god, nego da sve treba ići postepeno i postupno. Tako je, kad gledam vas, ovo je basics za gornji deo tela. Potpuno tako. Da, još da ne dužimo priču, pa reći o Guinnessovom rekordu koji si postavio. Dečko ima, znači, dokumentovano obaranje Guinnessovog rekorda u zgibovima. Samo nam malo reci modalitet, šta je beše bilo, koliko si zgibova napravio, za koliko vremena i kako je bilo 3 dana poslije toga, kako si se osjećao sa to reci. Verovatno pričamo o 1131 zgib za sat vremena. Pa znaš kako, ono, otvorili smo Guinnessov sajt, vidjeli smo šta piše, pravila su jasna, kakva treba da bude forma. Na meni je bilo samo eto da se spremim, mislim samo, opet ono, spremio sam se mjesecima, ono, raspadao sam se, pokolno sam radio svaki trening samo emom i to na 15 sekundi, 20 sekundi, znači urnisan. I meni je sam proces pripreme bio prenaporan jer ja sam čekao da dođe taj dan kad ću da obaram taj rekord i kad sam to odradio šta posle 7 do 10 dana nisam pipao zgib, zato što prije svega bile su mi otvorene rane, žuljaju su bili otvoreni, a je naš kako ono, smučilo mi se više, daj malo dodatne to. Jeste, realno i svaka ti čast na tome i svaka čast na onom planu koji si napravio. Znaš, on je imao plan mesecima koliko će da radi na 20, na 30 sekundi i ono kao znam da me čeka za 6 mjeseci da ovoliko i ovoliko cepam na 20 sekundi i to je baš dobra stvar i ono motivisalo me i evo kažem, momci koji su mi se pojavili u životu slučajno motivisali su me da krenem s kalistenicsom. Imam i za sebe jedno 3 nedelje, imam i jako težak Hannibalova piramida trening sa Kinezom pre 2 dana, ali momci će sada me provedu kroz neki onako umereno težak, ali zanimljiv calisthenics trening i ništa, bacamo se na posao, vraćamo. Ajmo, neka mi se sreća. E, još jedna stvar, brate, pošto nismo uniformisani, malo smo trenirali, osjeća se, mora momke da presvučem u neke prvi tim majice, bacite pogled na www.1shop.rs, možete naći ovakve. O, bravo.
to je to. Ništa, bacamo se na posao, ajde da treniramo. Tu smo na bojnom polju, reč prepuštam Ašketu da nam objasni šta ćemo raditi. Momci su me opremili sunđerima, ovo je straight workouterski grip, tako da imamo sve što nam treba, šta će raditi? Ovako, znači podelit ćemo trening na tri dela. Prvi deo će biti klasičan set gdje radimo jedan apsolutni, gore odradimo 10 propadanja, znači na šipci, i odmah prelazimo u zgib i radimo 5 ponavljanja. I to je jedan set, radit ćemo 3 takva seta. Poslije toga, drugi deo treninga je super set eksplozivnih clapping zgibova i eksplozivnih sklekova klasičnih sa tapšanjem. Radit ćemo, šta smo rekli, 5 zgibova i 8 ili 10 sklekova. I na kraju treći deo bit će klasični front lever raises, tu ćemo raditi od 8 do 10 ponavljanja i sa time završavamo, sve će raditi po 3 serije, sa time završavamo trening, i to je otprilike neki, da kažemo, lakši trening, možda pred trening za nešto glavno, ali mi ćemo ovog puta striktno to raditi. Hvala, neće biti znači toliko teško. Jel, idemo jedan za drugim, a? Jedan za drugim. Dobro, ću ja drugi raditi. Jasno mi je, malo nogama treba se pojaviti. Dozvoljeno je da odem cijelim tijelom ovako. E, vidim, tako viš da je. Ne, a za apsolutno. Dozvoljeno je ono, gledaš što nage da ciniš ono. Je, društveni ovaj kalistenics u stvari, da. Vi sve vreme gledajte, pričate, gledajte se ovim sunđirima, sviđa mi se. Sve dok kad dođemo, kad dođemo, onda to više nema. Da, ne sećaš ti se onih čovjeka. Ne sećaš ti. Pazi. Sljedeći put ćemo radimo emo, i vidjet ćeš da nema tu priča. Ali na 20. Tu mrzimo vreme i to je to. To ti ono večno trkaš vremenom, nikad ne može ga pobediš. Samo možeš sto više da ga pravi. Išao sam ovaj emo kinezu ovaj, na 30 sekundi po 6-15 minuta. To je trenutni trenutak progresije. Ti koliko mu je lako. Da, da, treba. Nešto da ga sabotiramo, da mu skretamo, brate, da. Da mu opet ću kaći, da će gobi to. Moramo neki dobar pojas da nabavimo ovdje, da se roka. Koja majica, brate. Jedna stvari, tajmo majica. Pa nije majica, nema. Osjećam se lakše ovoj majici. Pa da, ono, to ti kada učećaš. Ovo se rada, ti je rada. Ubiraj mi ruku, brate, vidi ovo. A opet moraš gore malo da ga zadržiš. Da. To je prvi deo. Jeboj. Idemo sada. Kako se čini? Super mi je bilo. Hoćemo pauzu ili opet? Idemo odmah, jedno. Da, idemo dalje. Kako veš klepi, ga? Sad idemo. Hajde, demonstracije malo. Ono. Go. To. Aha. I idemo u super set sa klasičnim klepom, sklekom. Super. Super, isto jedan, drugi, treći, a? Tako je, tako je. Važi. A, jasno, nema. Nema da se baciš tako. A, vrate, mada mi bio na skaterski trik, reci da umeš da baciš sunđere, da se okrenu i da ih ukrenu. Nismo to vežbali, ali vero ne, ne, ne. Pristavno kada se ne čvršće telo, brate, ovaj... Idemo ovih. Pa šta znam, može 10. Ajde, osam, brate, da. Noge koriste više, tako je. Pa noge mi pozadite, te više napred. Napred, mora, vjeri. Može, jesu koje. Gledam vas, samo mi je sve jasnije da treba da uradim 1000 sklekova. To treba da radim. Riki Martini, ja baš turam.
Pa tamo ko se treba, da to su to. Šta je vreća, to je da. Če ovo to treći kada? Toma, ha, vrti. Ajmo, ajmo, lagano. Idi već bal. Znači, podizanje u front lever. I telo treba bude stabilno. Opa. Si radio? O, probao sam. Dobro. Ima toliko se... Šta je? Previše kontroliš Mars. Pa tako treba. Koristi malo metra. Ako imaš preko 2 metra, ovo, brate, moraš da uradiš 2/3, ne mogu sve. Okay. Koja je progresija za ovo? Neko ne može kao ja? Ako neko ne može, samo da skrati vagu. Znači, saviješ noge, skupiš noge. Češ da odradim? Evo, pa to je ovo. To je to. Dobro, treba da budu stegnuta leđa. Da. Ovdje je više ispana. Sad će ona. Znači, nema fleksije. Digneš. Aha, dobro, zato. To je mala, još više skupi koja. Da. Za ovakve krakate kao ja koji treba da stignu do ovog ravnog, znači, 4S, kratiti polugu. Ili jednostavno ovo pustiš. Daš pokupu pomoći. Da. Eto, dve varijante, valjda ću sad znati. To. Malo je stomak, ali gornji dio je dobro. Dobro, bolje dosta. Koliko zavet znaš, viš? Da. O, kako ne. To, ovo ti je bio najbolje. Da, tačno je to iz ramena, ono, nikad ne koristim tačno ramena, uglavnom koristim zajedno sa latom. I lat isto, brate, moraš da ga stegneš. Pa lat je stegnut, vode, kao da zadnje rame radi mnogo više. Zadnje rame može te ograničiti, najviše. Da. A jebi ga, tu ti je najveća vaga, baš da je zadnje rame priče. Tako je. Najviše udalje. A tu je moj ono drugi najveći nedostatak, posle gore. Da. Sigurno. Ovo je dobro da je završeno. Dobar si. Braćo moja, mnogo vam hvala na ovom treningu. Ovo je bilo super. Sljedeće, počnemo nešto za jurimo vreme, brate. Tako je. Ovo je više neki demonstrativni trening. Da. Čisto da se pogleda kako izgleda neki ti segmenti koji se rade i ta ponavljanja na samom treningu. Naravno. Ljudi, bacite u komentarima dole respekt ako vam se ovo sviđa. Ja kapiram da bi mogli da odradimo nešto tri put teže kao što smo i radili, ali nismo snimili. Radili smo za live, možete vidjeti kod Kineza. Evo si njihovi Instagram profili, bang bang, i evo ga moj, a ste već vidjeli, i evo ga Ricky Martino, zveng. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste bili uz nas, nama je bilo zanimljivo, nadamo se i vama, vidimo se u nekom od sljedećih videa, čao! Ćao!